Ti si uzeo moje, sam morao uzeti tvoje. Kako smo lepo spavali tamo. U onom ćošku. Ko ćošku? Pa ti i ja vamo. Ovdje? Da. Ja s one strane. Svidjeli? Da. Šopit? Da. Ljudi si me kudila. Hoću ti si pobudio nešto. Nemoj lagati. Ne laži, ljubila sam te 100 puta. Kaj? Možemo skuvati. Da, da. Daj, kupu ćemo još kupu. Dobro je to, što znaš? Ne, ne, ne.